uzimala stvari. Znači, sa spiska kako si mi čitao jednu po jednu stvar, ja sam tako uzimala, razumiješ? Nema razloga. Bar ti doma ne poznaješ da znaš da to nema. Znam da su bile tri kape. Ja sam uzela snijene deset, znači tvoje levo. Prva tu levo, ja sam uzela. Hoću ja da probam. Znači kako si mi čitao sa spiska, ja sam tako uzimala stvari. Znači sa spiska kako si mi čitao. Šta si to uzela? Ljudi! Godovici ti neću se boraviti. Sve ono šutira, kaže, požuljujući te nogu mu guzicom šutirati. Pa to se ti zajebancio, da. Šta ti je rekao, šta ti je? Ništa, psovo mi sve živo i mrtvo. Lažiš, samo sam ti rekao, a si budala, požurimo. Da, požuri, pička ti mamina. Ja tražim, hoće jogurt, ona sitne kolače mi je tamo. Čije je to? Na Kubiću se, od Batina. Naše i sa Milanom Jedrijanovićem.